vaša životna deviza? Nema veće religije od istine. Rad je osnov svega. Na što ste ponosni u svojoj karijeri? Na rad sa Tomaš Pandurom. Da se nisam zatvorila ni u jednu formu. A zbog čega se kajete? Nisam još stigla do kajanja. Nemam razloga za kajanje. Kako se vi i druga sagovornica Dvougla slažete kao majka i ćerka, a kako profesionalno? Pa imamo sreću da su naše životi naša profesija i u toj sreći uživam. Kao Fidel Castro i Che Guevara. Opišite jednim pridevom pozorišnu scenu u Srbiji. Neuzbudljiva. Zagušljiva. Opišite položaj umetnika u Srbiji. Tugaljiv. Nemoćan. Opišite položaj Beograda na evropskoj kulturnoj sceni. Pa sve više i više pojedinaca. Ima ga, nije da ga nema. Koliki je uticaj politike na kulturnu scenu u Srbiji? Obzirom na izopačenost kulturnog života gde se usmereno na profit, veliki uticaj. Koliko para, toliko i muzike. Šta vam najviše smeta na srpskoj političkoj sceni? Prostaštvo, sindrom male sredine, Twin Peaks. Licemerje. Ocenite dosadašnji rad vlade ocenom od 1 do 5. Sedi jedan. Maratonci trče, ali ne počasni krug. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Ja bih više volio budem gospođa ministarka. Kada me postave za ministra kulture, reći ću vam. Da li su žene i muškarci u Srbiji ravnopravni? Čini mi se da nisu, a možda to i treba tako da bude. Nisu. Kako na vas utiče svetska ekonomska kriza? Kao umetnika u maloj sredini, odnosno u Srbiji, skoro nikako. Sada samo izaziva strah. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Čardak ni na nebu ni na zemlji. Mi jesmo jugoistočna Evropa, a Rusija je tako daleko, ali i u nama. Šta je za vas Evropska unija? Utopijski eksperiment kome se ne zna kraj. Država koja sebe još uvek traži. Šta je za vas patriotizam? Poštovanje ove planete čiji sam stanovnik. Biti ispravan u životu i poslu. Kog političara najviše cenite? Nemam omiljene političare, ali zato imam omiljene umetnike. Premijera Švajcarske, koji tako dobro funkcioniše, a pritom niko ne zna njegovo ime. Najbolji srpski brend? Dvosmerna struja, Tesla. Naši teniseri. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Vidim je kao jedan veliki pejzaž koji se prostire gde je jedno ovde i sada. Za 5 godina možda će biti nevidljiva. Omiljeni stih? Videti svet u zrncu peska i nebo u divljem cvetu, držati beskonačnost na dlanu, a večnost u jednome času, William Blake. Za budale nikad gore gleta, jer kod mudrih ljudi ludost cveta. Exit ili Guča? Exit, naravno. Exit. Pozorište ili film? Kao glumici, to su dve polarnosti jedne iste stvari, samim tim odvojivo. Oba. Šekspir ili Čehov? Šekspir. Šekspir. Šta ste poželjeli za novu godinu? Mir u svetu i spas kišnih šuma. Stan, pozorište i lični taksi. Ko je za vas ličnost 2008. godine? Marti Misterija. Gospodin koji je gađao Busha cipelama. Najznačajniji kulturni događaj u protekloj godini? Otvaranje i zatvaranje olimpijade u Pekingu. Olimpijada u Kini. Najbolje ostvarenje druge sagovornice Dvougla? Sva njena autorska dela. Ulog je u predstavi Tesla Electric Company Tomaš Pandura. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Čestitost i izdržljivost. Inteligencija i otvorenost. Šta joj zamerate? A ko sam ja da joj nešto zameram? Tražim, ali još uvek nisam našla. Šta biste joj poručili? Dupli viski. Da trajno ostane vedra.